Šta da kažem, veoma kvalitetna utakmica, pravi okružni derbi, puno neizvestnosti i preokreta. Mislim da smo mi danas imali više sreće i više veliku želju da dobijemo utakmicu posle tri boda koje smo doneli iz Bogovine. Bila su nam mnogo bitna i danas tri boda kako bi u derbi utakmice sledećeg kola protiv Hajduk Veljka ušli rasterećeno i ne baš rasterećeno, idemo opet na pobedu, ali mislim da nam mnogo znači ova šest boda iz protekla dva kola.